Dobro, Miljane, nemoj više. Kaže, pesmu Puca si uvek posećivala samo Mensuru i slučivo Mensuru. Uz komentar da je sve rekorde oborio. Sećaš se. Dobro. Da li je sada na Zadrugovizi bila posećena Mensuru? Ja sam sa Mensurom, hvala, pozdrav za njega. Ja sam sa njim ostala u odličnim odnosima. To između nas što se dogodilo, dogodilo se, ja to nisam krila, nije krio on, ali mi posle toga zaista smo imali prijateljski odnos i nikada se više te stvari nisu dešavale. Ne, ta pesma nije bila posvećena njemu, ja njega poštujem i sve to stoji. Jesam ja to rekla kada su tu bili neki napadi sa strane, s obzirom da se to desilo u spoljnom svetu. Prema tome, Milica odlično zna i prošle godine kada je bila sa njim u vezi, da je nikad u životu nijedan signal niti povod nisam dala da se bilo šta protumači u tom smislu. Da, izabrala sam tu pesmu, čak sam predložila Budu ili tako neku pesmu Marku, ali Miljan se par dana pre toga šalio vam mala samo puca, puca, puca. Ja sam se naravno odlučila za Luninu pesmu, tako da nije mi bila namera zaista nikoga da isprovociram, nego volim tu pesmu, uvek sam i slušala i svašta nešto, tako da nije mi bila nikakva neka loša namera, u smislu sad da nekog provociram, da nekom posvećujem, ne, ali opet ću reći, to ne menja stvari između meni i Mensura, da su mi ostali drugari i to je to, tako da moj izbor je ovo. Znači, nisi Mensuru posvetila? Nisam, ne. Okej, hvala. Pitanje za Adama.